Od svog božanstva za korak se odmičem. Između se rodila budnost, da se strahom pokrijem. Spuštam ruke i skrušeno ćutim. Nežno je ovo ćutanje što neće strahu odgovoriti. Znam da sad nećeš za inat oči sklopiti. U daljini vidiš kako se morska pena deli. Slutiš da se ne da od srca odcepiti deo u kojem smo život celi. Zatvaram oči tek kad utihne sve. Ne trebaju mi ni ruke, ni vid, ni reči. Šaptaću sutra, opet. Al ne boj se, šapat će kao rana da zaceli. Božanstveno, besmrtno i smrtno klija ko gordost u meni. Odričem se za čas strasne žudnje, da te dobro čujem dok mrmljaš kako žudet nismo smeli. Ko oseka i plima, ko mesec mene što ima, čas jesmo hteli, čas nismo hteli. Koraknuću k tebi da te po licu pomilujem, jer hteli ne hteli mi smo se voleli. Sad, kad smo se, nadam se, oslobodili straha, da bih ja mogla biti kakva ženka, predator, kakva pohotnica tek željna mesa pod zubima. Sad, kad smo se rešili stida, svega što mir oduzima, možda bi mogli jedno pred drugoga u potpunoj nagoti duše i tela. O, ja bih to želela. U to nema nikakve sumnje. Niti u toj želji ima ikakvog blama, samo treba da znaš da ruke prva ne bih pružila, da bih te pustila da ih nađeš sam. Mi smo tek dva smrtnika i svako od nas nosi sa sobom svoju ranjivost. Svako od nas ima svoj strah i stid. Svako od nas ima strepnje, sumnje i nadanja. Tela su nam ko minska polja ranjiva. Lomi nas ko zna koliko ožiljaka i bolova. Al zar je toliko važno to smrtno biće, kad su nam duše se van tela srele? Hej, pa ti znaš, nama su se prvo duše zavolele. Sve posle toga tek usud je, luda igra bogova. A kako ne voleti te tvoje oči lepe do samog ludila, kad iza njih je duša tvoja i ti i sve što sam ikad sanjao. I sad, ko svako ljudsko biće, iz sebe izvlačiš bezbroj pitanja. Da li bih bio dovoljno dobar? Da li sam to odista ja? Da li bi ona bila neka druga? Da li bi se probudila drugačija? A šta ako? A šta ako? I sve tako do bestraga, do onog časa kad čovjek sobom zastrašen beži od lepote. Beži od mogućnosti da jednom oseti i dozna kuda vodi ljubav koja ima to nešto čemu se samo u slutnjama nazire čar. Nadam se da si miran, oslobođen i nag. Nadam se da se privijaš uz mene i da znaš koliko je čaroban ove ljubavi dar, te da ćeš usniti makar na čas
kako se nežno grlimo i duše puštamo, da brižno vode ljubav, kao što roditelji vode dete na prvi školski čas.